Poštovani gospodine predsedniče Narodne skupštine, doktore Stefanoviću, dame i gospodo narodni poslanici, evo kako izgledaju amandmani vladajuće većine i kako se donose zakoni u trenutku kada se vode mukotrpni procesi rekonstrukcije Vlade. Ovi amandmani na koje je ukazivala Demokratska stranka i koje je podnela Demokratska stranka i koji su bili vrlo nužni i neophodni, ne donose se, nažalost, zbog nužnosti da se popravi zakon, već isključivo zbog vaših nerešenih međustranačkih unutarkoalicionih odnosa. Mi smo juče videli da ste vi nezadovoljni činjenicom da se niste dovoljno samokritikovali. To je kao na Golom otoku. Neki nisu revidirali stav. I kad ne revidiraju stav, onda imamo probleme. Jeste Agenciju za privredne registre formirala Vlada Zorana Đinđića i jeste, kažem, činjenica da postoje agencije koje kritikujete, a koje su bile neophodne. I jeste činjenica da su neki imali prilike da pokažu šta znaju, kao recimo 1999. godine, pa su zemlju ostavili ekonomski, materijalno i moralno uništenu, bez teritorije i bez stanovništva. I jeste činjenica da su neki najavljivali giljotinu propisa, pa evo baš u amandmanu, jesu neki najavljivali giljotinu propisa, nažalost giljotina propisa se pretvorila u giljotinu ministarskih fotelja. Ja nikada svoj bezobrazluk ne bih menjao za vašu pristojnost i vašu finoću, ali za kraj ovog svog izlaganja o amandmanu neprimereno mi je da mi neko spočitava da sam glasao za guvernera iz Bodruma, a u svojim redovima ima poslanika koji na sednici Skupštine javno priznaje da je ukrao tuđu karticu, ali tek posle 3 meseca kada je suočen s dokazima. Nemojte više nikada nikom da prigovarate aferu Bodrum, jer vi kradete poslaničke kartice da biste obezbedili kvorum. To ne kažem ja, to kažu vaši poslanici. Hvala.